Dobar dan još jednom, dragi prijatelji, evo na našem putu za jug, ulazimo u Ćićevac. Uvijek mi je bilo simpatičan naziv ovog mesta. Bili smo u osnovnoj školi jednog nastavnika koji... Zvali smo ga Piroćanac, iako nije bio iz Pirota, jer nije umeo lepo da izgovori Ć i Đ, znači svi ti, sva ta slova karakteristična, da kažem, za naš jezik su mu bila pomalo problematična. I onda je on bi to izgovarao Ćićevac. Mene nekako nije nikad voleo, ja sam na neki način to pridavao tome što mi je ime Đorđe, pa ni to mu je bilo malo problem da izgovori, pa me zvao Đorđe. I sad, pošto naravno to uvek u rečima gde ima tih slova, to je uvek izazivalo malo smeh kod nas učenika, onda naravno vjerojatno i njemu malo to, ne znam stvari koliko ljudi koji imaju, da kažem, tu neku manu, u stvari imaju kompleks od toga, koliko ne, djelovao mi da je on imao. I onda imali smo mi tu naravno naše te klinačke fore u fazonu, kao da sam se prezivao Đorđević, znači Đorđe Đorđević, tipa u fazonu ne bi me nikad prozvao da odgovaram. Ali eto, što se kaže, od svih, da kažem, nastavnika, verujem da je jedino on mi je bio onako, da kažem, ne voli, nastavno kad se kaže ne voli me nastavnik, ja sam jedini taj slučaj bio. Iako je tu iz kraja, čak sam se jedno vreme baš intenzivno družio i s njegovim sinom, koji je bio možda godinu dve mlađi od mene, u stvari još uvek je godinu dve mlađi od mene. Ali dobro, to je što je. Ćićevac, postoji u Ćićevcu ovaj semafor koji ume da bude problematičan i ume da napravi gužvu. Ovaj koji smo upravo prošli. I ovo, da, poznate ovo, koja je ova pumpica. Da nastavljamo naš put ka Koponiku. Možda je sad pravo vreme da ispričam pričicu vezanu za moje, u stvari, moje prvo ozbiljno skijanje na Koponiku se desilo tek kad sam ja krenuo na fakultet. Znači, pre toga, praktično taj jedan dan što sam bio, što se kaže, prvi put s ocem na jutrenje. Dakle, ako ne računamo to, a realno nije smisleno da se računa, onda se on desio kad sam ja bio prva godina fakulteta, znači 2002. godina. To pamtim po tome što smo tu s Koponika gledali onu čuvenu utakmicu između Partizana i Juventuda, kad je Partizan postao šampion Evrope, čuvena trojka Saleta Đorđevića u poslednjim sekundama. Tako da, eto, to je bilo baš u tom periodu. I sad, to je, oni koji su studirali na BNI Beogradskom univerzitetu znaju da postoji institucija koja se zove ZPU, Zdravstveno potporno udruženje studenata Beogradskog univerziteta. Sedište je bilo tamo negde kod, kako se zove ta ulica, blizu hotela Moskva, ajde da tako kažem. U trenutku me zabaguje mozak što se tiče imena ulica, ali nije bitno, znaju svi gde je hotel Moskva. Pa u toj ulici sam malo niže. I oni su stvarno omogućavali da ljudi... Dobro, bilo je tu svakakvih, kako bih rekao, svakakvog... Ovaj,
mutljavine i tako dalje, tu ljudi koji su tu radili su naravno izvlačili tu silne koristi za sebe, ali opet su omogućavali većem broju studenata da stvarno pod nekim povoljnim uslovima boravi. Znači, to je bila praktično prava turistička agencija, s tim što je stvarno nekako uspevala da izvuče povoljne uslove za studente. I naravno, postojale su i dva studentska odmarališta, jedno na Avali, jedno na Zlatu. Možda je bilo još neko, ali ja znam za ova dva. Na Avali nisam bio nikad, moram da priznam, ali tu na Zlatiboru sam iskoristio pa jedno 3-4 puta, ja bih rekao. Ali ovde smo išli na Kopaonik i sad to je neko društvo mog burazera koje je stariji od mene i on je već bio praktično na kraju fakulteta završavao i isto je to njegovo društvo. Ja sam se tu manje više prišljamčio. I sad to njegovo društvo, njih četvorica su išli, odlučili se za smeštaj, nešto jeftiniju varijantu smeštaja bez hrane u Jatovim apartmanima. Pošto su naši matori uvek bili brižni za nas, oni su kao insistirali da mi idemo negde gde ima hrane, jer su znali da nas dvojica smo, što se tiče da mi nešto tu spremamo, tu nema Boga. I onda je naš izbor pao na hotel Bačište. Bačište, kod oni koji znaju, je malo izdvojeno tamo u pravcu vikend naselje. I onda je tu moralo da se ide onim to je neka, kao što da kažemo, šatlo, ali u stvari kombi. Ali je na kraju to se ispostavilo kao jako dobar izbor, jer je ta hrana u Bačištu tada, u tom trenutku 92. godine, bila fantastična. To je za mene bilo, od tad sam prvi put probao one paprike u pavlaci, odnosno u kajmaku, kako su oni to spremali. Ali, da kažem, brutalno dobra hrana koju ja do tad stvarno nigde nisam probao. Toliko dobru. I to ona pansionska, mislim, pansionska hrana. Plus to je, naravno, to su uvek je bio neki sač. Jagnjetina, teletina ispod sača, i to je ponekad bilo u pansionskom delu, a nekad je to bilo, ono se kaže, u a la carte varijanti. Naravno, mi nismo to mogli da priuštimo u a la carte varijanti, ali par puta smo imali sreće da bude to u pansionskom delu. E sad, naravno, ovi drugari koji su bili u Jatovim apartmanima, oni su se zlopatili tu sa hranom. Nije tad bilo na Kopaoniku, ni toliko, a plus oni studenti kao i mi, nije tu bilo para da se hrane čovjek u restoranu, nego snađi se neka brza hrana, neke paštetice, neke i onda šta smo mi radili, pošto nam bilo žao, da kažem, njih. Na doručku je, tu je ona varijanta doručak večera, ali to je toliko bogato da stvarno nam nije bilo nikad potrebno ništa između. I onda mi pokupimo sa doručka iz Bačišta te neke mazalice, kako smo ih to zvali, džemiće, paštetice, margariniće, natrpamo to u džepove i ponesemo im. I njima to, dečje radosti, kako se to obično zove, i njima te dečje radosti dođu ko budali šamar, što se kaže, oni presrećni. A nama je bilo zgodno isto da kod njih držimo našu skijašku opremu, pošto je Bačište malo, da kažemo, malo daleko. I morali bi svaki dan da cimamo, onda smo mi u njihovoj skijašnici to držali, ali eto, to smo plaćali time što smo im svako jutro donosili te dečije radosti. I to je bilo, da kažem, prvo moje skijanje na Kopaoniku, onako da sam proveo 7 dana. I stvarno mi je ostalo u jako lepom sećanju, i to onda je tu, naravno, pošto je to bilo dobro društvo, ja tu najmlađi, oni, da kažem, iskusniji, onda su tu bili izlasci, da kažem, neki pokušaj muvanja riba i tako dalje, tako dalje. U svakom slučaju, prilično lepo iskustvo, rado kad se sećam, a sećam se dolaska tad na Kopaonik, pošto smo bili, naravno, prvo svratili do Matorih u Jagodinu, tu smo nam bile te neke skijaške opreme.
i dalje to, dobro, ja sam tad možda, ja sam tad već imao skije, pošto se sećam da sam u Mercator centru u Ćupriji kupio skije pred odlazak na ono prethodno skijanje u Češku, u kome sam pričao, Čekoslovačku. To se sećam tih fasove Elan skije. Nisam imao RC, neki moji drugari su imali RC, naravno to je tad bilo, pa nije bilo dalje, još ako je titanium, to je, znači RC titanium, od toga nema dalje, što se kaže. To je bio vrh vrhova i ko to ima, taj je najveći baja u društvu, tu nije bilo nikakve dileme. Pri čemu su se naročito cenile te neke GS, naravno u tom trenutku vratno niko nije razmišljao da je ta GS oznaka za Giant Slalom, odnosno Vele Slalom, jer kao ako ima, ako je RC Titanium GS, to je to. Znači, ti si bog, svi gledaju samo tebe, ali mislim, to i jeste bilo na neki način tačno, jer je Elon tad bio u samom vrhu, ako ne i najjači. Inače, ne znam koliko vas zna, Elon je izmislio carving skiju, sada su sve skije se isključivo proizvode u carving varijanti, znači one skije koje na sredini su uže, a na početku, znači onda se ovalno praktično proširuju ka početku i ka repovima. Koliko ja znam, Elan fabriku je kupila neka austrijska firma i oni dalje dobro rade. Sad su malo, da kažem, ne primećujem to, ja i dalje koristim njihove, mislim, prošle godine sam kupio opet njihove skije, nekako sam veran njima. Jedno vreme sam imao Fisherove neke skije, jedno vreme sam imao Blizzard, ali sve i Atomic, ovaj double decker, ali sam se sad opet vratio na Elan i nameravam tu da i u buduće da koristim Elan, malo zbog i te neke da kažem nostalgije. I sećam se te kupovine u Mercator centru u tadašnje vreme. Znači, ti Mercator centri nisu postojali svuda. Postoje taj u Ćupriji, on je bio za naš region. To je ono opet o čemu sam pričao, s obzirom da se Ćuprija nekako geografski, iako je najmanji grad od ova tri, Jagodina, Ćuprija, Paraćin, geografski je lociran u centru, onda je dosta toga je bilo praktično locirano tu, tako da je i Mercator odlučio da tu napravi svoj Mercator centar. U to vreme nigde drugde nije postojala šansa da se kupi.